Evropska unija je željela da Rusiji oduzme značajan deo prihoda od izvoza gasa, ali je uzvratni potez Moskve primorao Evropljane da kukavički sakriju svoje očajnike, piše Sohu. Posle skoka cena energenata koji je izazvan ekonomskim ratom Zapada protiv Moskve, Rusija je suprotno očekivanjima establishmenta Evropske unije i Sjedinjenih američkih država počela da dobija vanredne profite od izvoza nafte i gasa. Tada su zapadne zemlje odlučile da idu dalje. Da bi lišila Rusku federaciju dodatnih prihoda, Evropa je željela da ograniči cenu ruskog gasa. Super profiti su izazvali zavist i bes kod mnogih ljudi na zapadu i želeli su da ostave Rusiju bez ovog novca. Ali Ruska federacija im to nije dopustila. Moskva je rekla da jednostavno neće poslovati sa zemljama koje neće da kupuju ruske energente po tržišnim cenama. Evropskoj uniji ne preostaje ništa drugo nego da kukavički sakrije svoje očajnike, navodi se u publikaciji. Kinesko izdanje napominje da sada Evropa ima velikih problema sa energetskim resursima. Zbog antiruskih sankcija u Evropskoj uniji izbile su ekonomske i energetske krize za koje stručnjaci smatraju da će se ozbiljno pogoršati sa početkom zime.